U Pirotu je danas potpisano 25 ugovora o donaciji u okviru podrške zapošljavanja i samozapošljavanja HELP-ovog projekta Smanjenje siromaštva kroz mogućnosti zapošljavanja u cilju pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Među korisnicima potpisanih ugovora je 20 Roma. Ja sam već počela biznis, otvorila sam cvećaru, moja cvetna bajka. Dobila sam od HELP-a vrednost investicije, u stvari je 2400 eura. Znači oni da mi obezbede rashladnu vitrinu za cveće, klimu i još neku opremu dodatno. Njihova pomoć mi mnogo znači, tako da obim posla se poveća sigurno. Od ovog HELP-a sam, na primjer, naručio bancek. Kroz toga neki dodatni prihod, pošto primam socijalni i deći. Pokušajno presečenje drva, takve stvari. Ja sam pisao za klavijaturu i za mikrofon, to je do 2400 eura. Muzičar sam. I nadam se da će biti sve u redu, da će biti bolje nego što je sad, pošto od opreme što sam imao ne zadovoljava moje potrebe. Podržani korisnici, među kojima su i pripadnici marginalizovanih i manjinskih ugroženih grupa, bavit će se zanatskim, poljoprivrednim i uslužnim delatnostima. Iznos donacije u opremi je od 1500 do 3600 evra. Dobijaju mogućnost da dobiju opremu za obavljanje svojih poslovnih delatnosti i to je ono što je cilj projekta, kako bi bili u mogućnosti da stiču prihode za svoje domaćinstvo i porodice. Ja želim, kao i prethodnim ljudima koji su dobili podršku HELP-a i grada Pirota, da čestitam na tome što ste uzeli sudbinu u svoje ruke. Naravno što oni koji su se ohrabrili da iz nekih grupa, socijalno ugroženih grupa, kažu dosta je čekanja na druge, ajmo da rešimo problem u svom životu sami. Ovo je 12. po redu projekat koji nemačka organizacija HELP realizuje u saradnji sa lokalnom samoupravom, a finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA. Projekat u vrednosti od preko 2 miliona evra realizuje se od oktobra 2017. do septembra 2020. godine na teritoriji Republike Srbije. Ukupna vrednost investicija za grad Pirot je oko 75.000 evra uz učešće grada od 12.000 evra.